Ćerka Monike Belucci i glumca Vincenta Cassela je prava lepotica, a sada je i Vogue to objasnio na svoj način. Glumica Monika Belucci i njena ćerka Deva Cassel su opčinile ceo svet zajedničkom naslovnom stranom italijanskog izdanja časopisa Vogue. Njihov položaj na slici je pažljivo i osmišljen. Monika stoji levo i postavljena je tako da se možda implicira da dolazi vreme za neke nove generacije, a pravi primer novih lepotica koje su aktuelne u svetu mode jeste upravo njena ćerka Deva Cassel. Ovu zajedničku naslovnicu stranu Vogue objavio je i bivši muž Monike Belucci, uči Vincent Cassel, uz reči porodične veze. Deva je od 2019. godine postala popularna i izašla je iz majčine i očeve senke. Prvo je bila deo nedelje mode u Milanu, a zatim je postala i novo lice modne kuće Dolce & Gabbana, baš kao i njena majka koja je godinama bila njihova zvezda. Pa možda je sada Deva zamenila Moniku i postaje nova zvezda Dolce & Gabbana, vidjet ćemo. Kako se vama čini Deva? Da li vam liči više na Moniku ili na Vincenta? Pišite nam u komentarima i ne zaboravite da se subscribeujete na Trending News i da lajkujete ovaj video.